Ako volite kolače koji se ne peku, na pravom ste mestu. Za ove kolače vam nije potrebna ni verna ni mikser. Prave se od nekih jeftinijih sastojaka, veoma se lagano sprema. U puding dodajemo margarin i pavlaku. Sve mešamo odmah dok je vruće. Prvi deo je čokoladni, u drugi deo dodajemo mlevenu plazmu, a treći deo nam ostaje beo. Ređamo petit keks, na petit za prvi sloj nanosimo čokoladni fil. Nakon što čokoladni fil rasporedimo, na njega opet ređamo petit keks, zatim pola belog fila. Kada njega rasporedimo, preko njega stavljamo isečene bananice. Znači ovo je veoma jednostavan kolač, svako može da ga napravi. Na bananice ređamo preostali deo belog fila, samo ga premažemo, a preko ovog dela ponovo ređamo petit keks koji je umočen